Rekao sam maji tu za bebu. Kaže, kome da rodim? Nisam imala dinara u džepu. Ko? Maja, kaže. Koma? Meni. Što si pričala sam? Ja joj kažem kako god naša situacija bila, što god se bude dalje dešavalo. Samo da znaš da si dijete trebalo da rodiš. I ovaj, da bi se taki brinula njemu. I onda ona kaže, kome da rodim kad nisam imala dinara u džepu, ko bi brinuo? Rekao, dobro, to jeste. Ma dobro, to se ne može gledati ako imaš dinar ili nemaš dinar. Ali da je bilo zajebano, bilo je zajebano. Ja znam da Bog uvijek da sreću sa tom djecom. Uvijek se dijete rodi sa srećom i dođe sreća od nekud. Kad ostaneš i sama i kako god.